Pozdrav svim mojim vernim prijateljima koji rame uz rame sa mnom vode borbu protiv, slobodno mogu da kažem, satanske igre koja se servira na Happy televiziji. Iskreno se nadam da ćemo sa verom u Boga uspeti da spasimo našu omladinu i sprečimo da ta ista omladina učestvuje u takvim, slobodno mogu da kažem, satanskim projektima. U ovom slajdu ćete takođe videti prepisku učesnica koje jasno govore kako su prošle u nekim od sezona, kako im je obećano mnogo što šta, kako deo toga nije ispunjen. Takođe ćete videti učesnica koja potvrđuje da u petoj sezoni mnogo učesnika nije ispoštovano novčano i da nije isplaćeno. Jedna od tih učesnica što ćete moći da vidite u ovom slajdu će odraditi sa mnom live, gde će jasno potvrditi sve ono što sam ja pričao i još mnogo toga što ima da kaže što nismo objavili ovde u prepisci. Jako mi je drago što se sve više i više učesnika javlja, što su sada skupili hrabrost da javno iznesu šta su sve doživeli tamo, kakvi su uslovi bili u vili, nazovimo vili. Znači, ne radi se samo o osmoj sezoni, ovde se radi o petoj sezoni. Čak se javila i devojka koja je bila učesnica realitija, koja sebe tu naziva Zmajicom, isto koja nije bila ispoštovana za neke stvari koje su joj bile obećane. Uskoro očekujte live sa jednom učesnicom koja će potvrditi jasno sve ono u što još uvek sumnjate i jasno reći ko sve nije ispoštovan i ko sve nije isplaćen. Toliko od mene u ovom slajdu, nastavite da uživate i da čitate prepisku. Hvala vam što pratite, što podržavate moj rad, što delite moje objave. Da nema vas, mnogo bi mi teže bilo. Od srca sam vam zahvalan što mi pomažete u ovoj borbi protiv satanskog realitija Parovi. Pozdravljam vas do sledećeg videa.